Ok, ovo definitivno... Ne. Samo još opet da vratim. O, Bože, 11. A to je na opačke, čekaj. U stvari kad snimam je na opačke. Da. Svi subscribe-ite na Srbiju. Ne. Da. Ne. Svi subscribe-ite na Srbiju. Ćao. Hvala. Je li uključeno? Jeste. Nije uključeno. Osam. Samo 732 glasu danu. Vidi. Spreman. Au. Kako sam loš, ja opiram i služam. Bolje nego prošlo. Vidi. Kako ti ne smetate? Rečka se. Ne, bravo. Spreman? Ne, ja Bože. Užas. Sam. Može? Lepo, lepo. Usam. Izvini. A, nisam da... Nervous. Šta da... Ekstra, izvini. Još ekstra. Ekstra šta? Ne. Mislim, sad je restovano. Tri, četiri, sad. Može. To mi je peti, imam i ove. Tri,
imaš? To. Sve se 90. Sad idemo, da. Može. Ne, čekaj. Ja. O, Bože. Snimam. See you subscribe to those videos. Može. Ne zezaj me. DNF, pošteni. Da me zezaš. Pogrešio sam ćoškove. Restao sam. Čekaj, mi se složiti. Moram da složim. Aj ti složi, idem ja. Može. Ja, ne. Počinimo. Dobit će DNF opet. Reci kad si spreman. Evo. Spreman. Može. Ne, ok. O, ne. Što me zezaš? Bukvalno. Opet ću ti. Nemoj. Zašto si tresu ruke? Da, ovo očajno, brate. Moglo da bude mnogo bolje, ali nema jas. Koliko? 21? 21, 561. Može? DNF. To mi je zadnje.
mož. Ups. Slepo. 27. Daj, kak sem. To mi je zdaj